izričem kadetu Iliji Morači disciplinsku meru. Boravak u posebnim prostorijama u kasarni u trajanju od 7 dana. Mislim da sam se zaljubio. U koga sad? U jednu mesarku. Hvala ti za juče. Pomislila sam da ga više neću vidjeti. Ne mogu da verujem da je Ika u pritvoru. Mnogo si nam nedostaje. Meni. Stigla sam. Ja sam taj vaš novi polaznik. Vojna akademija, subota u 20 časova na prvom programu RTS-a.